Dobar dan, predraže. Šta korbeli ovde litijom deli? Ali uz litijom ide nam i pakao. Evo, pozdravljam te iz prijatnih 48 stepeni u hladu, iako na zvaničnom sajtu stoji da je u mom mestu neverovatno hladnih 34. I jedino što me teši to je da je kod vas u Beogradu, ja mislim, laganih 55 u hladu, što ovaj, opet mi daje nekako, kako da kažem, ovaj, sretni osjećaj, eto, Bogu hvala, pa nisam tu sa vama u paklu, još i većem nego ovom mom paklu ovde. Pa, znaš šta, ja bi opet, ja volim tako, valjda ovaj, nisam ljudima dosadio, iako jesam šta da radim, da pravim poređenja sa zemljom Australijom, da sam poveo 30 godina, a sad ajde da pravim poređenje u ovoj temperaturi, što bi se reklo, ili u vremenu. Znači, Melbourne, grad u kojem sam ja živeo, je na ovoj, kako se to kaže, geografskoj dužini, jel tako? Baš sam gledao kad sam išao tamo na isto mesto gde je Atina, ovaj, u Evropi. Znači, i nekako klima, ajde da kaže, može da se bude, ako ljudi to bolje znaju, vrlo bliska Atinskoj, pošto su i Melbourne i Atina na moru, a s druge strane, eto, toliko su gotovo podjednako udaljeni od ekvatora. Znači, to je neka blago subtropska klima. Eto, moja deca su, na primjer, ne znam, sad ne mogu ti kažem, imam troje komada, pa ne znam kad ko, ali uglavnom svako od njih je prvi put sneg video u životu kad je došao u Srbiju, pošto tamo ga nema uopšte. I temperaturu su, naravno, znatno veće ovaj nego u Srbiji, što je normalno. E, ja ti sad ovde kažem da ja tako tešku vrućinu nisam nikad doživeo kao u Srbiji i prošle godine, a naročito je ovaj pakao koji nam sad stiže. Ja sam tamo, tačno znam, imao najgoru vrućinu kad nam se spojilo u Melbourneu, i to 3 dana uzastopce da temperatura bude iznad 40 stepeni. 44 je bilo 2 dana, jednom 42. Ali šta je tamo bolje nego ovde, i da kažem, lakše se podnosi vrućina i nije, evo da kažem, nije toliko pakleno kao ovde, to su dve stvari. Ali govorim samo o Melbourneu, ima Australija, one pustinje unutra da se sve topi, ali ja govorim o Melbourneu gde sam ja živao. Tamo je zanimljivo da je zbog ove vlažnosti, svi ovaj objašnjavaju to, lakše izdržati 4 stepeni tamo nego ovde, ali s druge strane opet je tamo se smrzneš na 5-6 stepeni, baš se smrzneš onako, dok ovde nije tako. To je taj malo fenomen. I druga stvar što je tamo vrlo zanimljivo, da tamo, takav je priroda, kako bi rekao, da ta hladna zahlađenja, cool change, što oni kažu, dolazi uvek na jednu nedelju, 2 dana. Znači, ove vrućinčine udare jedno 3, 4, 5 dana žestoka vrućina i onda rashlađivanje. I spadne na 25-6 stepeni i tu se oladi jedno 5-6 dana, pa opet krkne na 35 do 40, ali vidiš ovde odmora nema. Ja baš sam gledao pre neki dan, imaš ona prognoza za sledećih 10 dana, evo i sad, ako pogledaš dok mi pričamo prognoza za sledećih 10 dana, mi u sledećih 10 dana nemamo temperaturu ispod 30. Znači, ne možemo da se nekako oladimo. I onda kad imaš dugo vremena tu to visoku temperaturu, onda ti se noćna temperatura povećava. Nama u gradu, ne znam, tebi u selu. Ali znači, tebi ako su 2-3 dana, ti imaš temperaturu, na primjer, 35. I onda ti je noćna 21-22. Kako se produžavaju ti dani na 35, ova noćna počinje da raste. Evo, pre neki dan je minimalna temperatura u Beogradu negde u, na primjer, ja mislim u 4 ujutru bila 26. 26 minimalno. Normalan čovek, mislim, svi smo mi različiti, neko trpi vrućinu, neko ladnoću, ali većina ljudi može veoma teško da spava noću ako je temperatura više od 22-3. Znači, ovo su temperature gde je, što je najgore, gde se teško spava. Jer mi da imamo, kao na primjer na selima negde blizu planine, oni imaju jaku vrućinu preko dana, međutim uticaj planine nisu ovde na asfaltu i u betonu, nema šta da zrači, pa im je onda noćna temperatura 18-19 stepena, mogu da se ovaj povrate.
Tako da kažem, zaključak moj, verovali li ne, ja sam čovjek koji je bio 30 godina u Australiji, a ovakav pakao i ovakve vrućine nisam doživeo, ali to je evidentno, pazi da se vreme menja, znaš i sam, dugo živiš ovde i imaš dosta godina, ja još više, ovakih vrućina, ovakvog pakla nikada nije bilo na ovim našim terenima, dešavalo se nekad, ajde, da dođe neki topli talas tamo iz Sahare i da traje dan, dva, tri, ali ovako nešto se nije dešavalo. Ne znam, jel ti imaš isti taj utisak ili sam ja prolupio? Ma znaš šta, sada već neki ozbiljni analitičari govore da je ovo posljedica dve stvari. Ono, jedno mi je jasno, to je seča šuma, već su spomenuli da je preko 50% šuma, 48 zapravo, ili je potpuno očišćeno od tih šuma u Srbiji, znači možeš zamisliti, šume su pluća s jedne strane i šume kontrolišu mikroklimu. Ovaj, primjer ti je, eto, sam Beograd je primjer, znači nije isto da se šetaš kao nekada ulicom koja je puno drveće, ideš po hladu, ovaj, ili se sad šetaš po golom betonu ili ideš po golom betonu gde je i sam beton kada se ugreje i sijeva i tako dalje. Normalno, evo, ljudi se žale da polako gume počinju da se tope, da, znaš, jednostavno postaje nenormalno vruće, a to je, znači, kažem, posledica seče šuma i posledica toga što nam naši prijatelji plasiraju taj aluminijum oksid u velikim količinama, a on sam, znači, dodatno zagreva tu temperaturu i definitivno se neko nama igra sa klimom. Ja se plašim da će nam sada u vidu rashlađenja poslati super ćelijsku oluju, što je bilo i prošle godine, isto je tako bilo. Ono što je sa druge strane, još nešto primećujem ja ovde u selu, odličan pritisak vode sam imao uvek, znači bez problema. Međutim, evo, noćas je pritisak pao, a jasno mi je zašto. Zato što biljke, evo i ovo što imam, baš te vidim kako jako to redovno zalivam svako veče. Evo sad već su one potpuno šljonule, znači nešto se oporavi, nešto se ne oporavi, sad ja imam malu površinu, ali zamisli onoga koji ima nekoliko hektara, tako da verujem da su ljudi počeli sada pun gaz da zalivaju noću, što nas lako može dovesti do nestašice vode. Pazi, Beograd, vi u Beogradu ste skloni tome, jer Bogu hvala, imate tu i Slance i Grocku i tako dalje, te ove na B, ova sela gore, Bariče i ove Barajeva i ostalo, znači gde ima dosta bašti, a nemaju, pošto su ti bunari uglavnom zagađeni na tim, u ovim naseljima na obodu grada, onda oni koriste gradsku vodu, tako da može lako da se dešavaju nestašice vode u Beogradu. E sad pazi, možeš zamisliti, ja sam imao čušu u prodavnicu i pošto sam bio u gradu nešto nabavljao, i ajde kao kupim kiselu vodu da pijem ono u kolima, već je pa kao ne izdrživ. I meni žena gleda, kaže, pa nemamo vode, znaš. Sad ti zamisli na 40 i nešto stepeni, neko dođe i kaže, nemamo vode. Pa si mislim, kad ćeš prodavati vodu ako nećeš sad? Ne? Tako da to je zanimljivo, znaš. I onda sam shvatio stvari koliko je nedostatak vode, pa on paklo zna da bude neugodna situacija. Sreće, evo je u kolima imam vodu, na nesreću, pošto je u kolima bio pakao, pio sam, pa ne mogu reći vrelu, ali onako prilično toplu vodu. Tako da, eto, to su neke posledice, naravno da nije nikad bilo baš tako, bilo je, kako ti kažeš, bude nekad neki dan, ono, pakleno 40 stepeni, ali postoji ide za zahlađenje. A sada ovde ja ne vidim, zahlađenja nema, i samo malo pa neko nas plaši, je, bit će još 3 stepena više, bit će 4 stepena više. Ja sam poslao tebi još nekim drugarima sliku gde sam ja na mojoj terasi slikao, znači nije to slika u hladu gde se vreme u hladu, znači onako, sunce naiđe, prođe, sad su oblaci 48 stepeni, zato što je oblačno, znači izašao sam da vidim, u jednom trenutku probilo je onih 50 stepeni. Znači, možeš misliti kad je kod mene da je zeleno, da nema toliko asfalta i da ima, što ti kažeš, i brdo i sve, mogu da mislim kako je u Beogradu, ali u svakom slučaju šta da radimo? To smo negde izabrali, pravimo se ludi, evo, Ja sam, izvini, da nadodam malo međunarodnih vesti, prekjuče sam pročitao,
da je u Sloveniji temperatura u Tršćanskom zalivu, tamo Ankara, ne znam gde, 30 stepeni je more. 30 stepeni je more i oni čak misle da može da dođe i do povećavanja temperature mora. Ako se ovako nastavi, znači ne možeš ni u moru da se razlabiš, ako si uopšte i mislio na to, ali ajde, znači... Gledaj, kada govoriš o povećanju temperature vode, to znaju ljudi koji se bave time ribolovci. Recimo, oko Tenta, razlika u temperaturi vode je samo 2 stepena povećena zbog delovanja tenta. U toj okolini potpuno se promenio te živi svet u vode. Znači, neke riblje vrste, kao što je, na primjer, ljudi, ja sam mislio, ranije su pričali, ne znam, nema kečige zato što se izlovljene i tako dalje. Ne, onda su mi objašnjavali, kečige ne odgovara, u ovim krajima kečige uopšte ne odgovara topla voda. Mi danas primećujemo neke tropske vrste koje se pojavljuju u Jadranu. Znači, vidi, onda imamo veliki broj zmija koje se pojavljaju, ne znam, šarke, poskoci na Fruškoj gori, koji, ajde da ne kažemo da nikad se nisu desili, ali prosto sad ih ima koliko hoćeš. Znači, to je sad, kako da ti kažem, a ti znaš, ti si iz tih kamenitih krajeva, vama je to bila domaća životinja, a nama ovde opak nije bila, znaš. Tako da, jednostavno, povećanje temperature menja se i biljni životinski svet, već sada teško može, ja to stalno ističem, zato što me jako pogađa, mi sad više ispod 600 metara ne možemo da zapatimo hrast i bukvu, i to je stravična stvar. Mi smo u stvari bili poznati po tome, jel tako, i još od davnina, hrast je naše drvo koje nas prati, koje, kako da kažem, je sastavni deo naše života, znači od zidanja kuće, grejanja, manje, znači izrade predmeta i tako dalje, hrastovi buradi za rakiju, vino. Znači, ne znam šta da kažem, ovo je neverovatno, jednostavno imat ćemo verovatno 3 žetve, bit ćemo ne ekonomski, nego dijamantski tigar ako nas pre toga litijum ne pobije sve. Pa znaš šta, ali da ti misliš, ja što mi padne na pamet da ova vrućina utiče, izgleda na to i da su nam glave vrele, valjda kad smo svi topli, uzijaju se i glave i mozak, valjda. I valjda, neko je već rekao da mi imamo, izgleda ciklično svake godine, znači kad dođe ovo godišnjica obeležavanja ove Srebrnice, ona je, jel tako, sad u julu, pa onda početkom avgusta je godišnjica Oluje Hrvatske. I onda svake godine, to znači to je ciklus koji traje, se u vreme, da ajde da nazovem Srebrnice, naglo pogoršaju ti odnosi između Srbije i Bosne i tu jedni druge napljujemo koliko god možemo, pa onda kad dođe Oluja, onda to isto sa Hrvatima. I to smo se i navikli, ako ćemo da kažemo ovih zadnjih 7, 8, 10 godina. Međutim, i svaki put je i manje više isto. Znači, ovi u Srebrnici prave onaj komemorativni skup ili nazovi ga kako hoćeš, a ovi sada u Hrvatskoj tamo prave neku paradu i neku proslavu u Kninu i tako dalje. I kad pratiš to sada, ali možda se tu varam, pa mi ti reci da nisam u pravu, je sad kad pratiš malo ta događanja, koje naravno naša medija vrlo intenzivno pokriva, a i medije u susednim zemljama, nema tu dileme, imam utisak da je sad smo na Srebrnici, a tek nas očekuje Oluja, ja imam jak utisak da od kad su počeli da obeležavaju Srebrnicu, da nikad oštrije prepucavanje i nikad gore pljuvanje jednih drugih nismo imali. Tako da mi smo imali, evo sada, da je taj, ali opet je zanimljivo da, na primjer, to je sad paralelno ide s tim, na primjer ovaj Informer, ove Vučićeve novine, Politika, Informer, ne znam, Alo i tako dalje, oni obaveštavaju, na primjer, svoje čitaoce da su grubo, da je
da je ministar vojni ministar Bosne i Hercegovine, ne znam kako se zove, ima neko baš izrazito muslimansko ime i prezime, da je on oštro napao predsjednika Vučića i srpsku politiku i tako dalje. I onda nam ne kaže šta je rekao, znaš, vrlo zanimljivo. Oni kažu da je on oštro napao i da je to sramota, ali daj, ajde da vidimo šta je to oštro rekao. To oni ne objavljuju. I onda možeš da odeš sada, ako si baš neki entuzijasta, pa da nađeš na bosanskim novinama ili na hrvatskim, ili u ovim kod građanera, da nađeš šta je u stvari ovaj rekao, znaš. Tako da to prepucavanje stvarno, ajde ono, jedan protiv drugih, dođe ti to kao i normalno, međutim ja imam utisak da je da je baš za ovu Srebrnicu to prešlo neke linije nekog, kako bi ti rekao, načina koji bi bio civilizacijski. Stvarno se zaoštrila retorika neviđeno. I sada, ne znam da li si ti to primetio, i onda, nažalost, mi smo svedoci toga od Miloševićevih vremena pa na ovamo, kad se retorika zaoštrava, kad počne prepucavanje žestoko, sledeće je rat. To je neka priprema za rat. Sada, opet s druge strane, pošto je to vidljivo, sad ovi naši, znači Vučićevi, odmah objašnjavaju da Srbija sigurno neće da ratuje, mi nećemo da ratujemo, neko oni pričaju što hoće, ali mi ćemo dostojanstveno da trpimo, kao i od Šiptara, mi ćemo dostojanstveno da trpimo sve te napade i sve te pljuvačinje, ali nećemo da reagujemo i tako dalje. Jel ti imaš taj utisak kao i ja da je ovo oštrije nego ikada? Evo ja samo da kažem par primjera. Znači ona žena iz Srebrenice, ne znam kako se zove, ona je rekla da Allah treba da kazni Vučića za ono što je radio i što je pucao na Sarajevo sa svojom puškom. Onda imaš onda drugo, za Dodika je gore, pazi, da je to zločinac da hoće da uništi Bosnu, da je krvožedan, da hoće da ubija i tako dalje. To su stvarno ovako, bez obzira na sve, izuzetno grube neke reči, i naravno mi tu ne štedimo ni malo, bratunac, ubijanje i tako dalje. Jel tebi izgleda da je ovo gore nego ranije ili ja to zamišljam? Znaš kako, ti ne znaš, a ja znam, ja mislim smo mi negde spominjali, možda ne ovim našim, mislim u nekim drugim, pratio sam ja izjave tog bosanskog ministra vojnog, da ne koristim neki drugi termin, a da mislim da je postoji medicinski termin za ljude takvog stanja kao što je on, ali ja tu zdržat ću se. Ali znaš šta, to su, po meni su to sve sto bolesnici. Normalan svet, ja mislim, ni u Bosni, ni u Srbiji ne želi rat. Žrtve su naravno žrtve, naravno da svako svoje želi, to je logično. Ali mislim, šta bi se dobilo novim ratom? Ovaj rat 90-ih nam je pokazao da je narod izgubio, a da su se pojedinci obogatili, da se stvori jedan novi krug bogataša koji platiše sve. Mislim, šta bi se dobilo s ovim ratom? Ne, naravno da su te, da je ta retorika, da je to, pa to je bolesno, mislim, to su ljudi bolesni, oni treba da se leče, treba ih ustraniti u neki ustanov, izolovati. Pa neka tamo glume Napoleone, nek se zezaju, nek se svađaju, mislim, ako vole, nek se biju između sebe na kraju krajeva. I mislim da je to najpametnije. Znači, nisi ti zabrinut da ovo može da eskalira u nešto gore? Pa znaš šta, ja lično mislim da većinski narod u Bosni, ako hoćeš da ih zovem muslimani, nisu raspoloženi za rat. To je moje neko stanovište. A manjinski narod Srbi? Pa to što Vučić priča da ćemo mi dostojanstveno vidjeti ako neko krene na TV vojno, pa mislim pogotovo ta situacija gde oni, gde im je Republika Srpska, imaju neki problem sa njom, pa mislim Republika Srpska će da se brani. Sigurno će jedan deo ljudi odavde želati da pomogne braći preko Drine. To ništa nije neobično, znaš, i eto nas opet u paklu 90. godine. Ono što ja lično mislim da je veći problem, to ti je podgrejavanje
tih crvenih Hrvata koji se danas zovu Montenegrini. Mislim da su oni veći problem. Evo sad je u Srebrenici, to je bilo pre nekoliko dana, 2-3 dana, bio je i onaj Miraš Dedejić, izdavao je koje kakve izjave i tako dalje. Mislim da taj, kako da kažem, meni su u ovom trenutku mnogo veći, ne mogu reći opasnost, jer oni generalno ne mogu nama da predstavljaju opasnost, oni su jedna malo veća mesna zajednica u Srbiji. Taj Montenegro. Ali u svakom slučaju oni su u ovom trenutku članice NATO, znači mogu da imaju nekakvu logističku pomoć kao što su Šošoni imali 99. godine. Tako da mislim da u ovom trenutku možda veća opasnost nam preti što se rata tiče sukoba dole iz Montenegra nego što dolazi iz Bosne i Hercegovine. A dobro, izvini kad si to pomenuo, jesi ti video tu sliku ova dvojica, ajde da ih nazovem Popova, kako drugačije da ih zovem, iz Crne Gore koji su bili u Srebrnici. Jesi video tu sliku? Kako ste mi gledao kad je on s onom tamo muvu, onu voditeljku, šta je? Ne, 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 nego si video ovu sliku. On je pogubljen ko Biden, on nema pojma. Ne, ne, onaj što je pogubljen, ali on ima mlađeg nekog tipa koji je došao sa nekim, valjda svojim pomoćnikom i imaš sliku gde su se oni slikali tamo u Srebrenici i onda se oni slikaju, njih dvojica, zagrljeni sa fratrom, znači fratar je u sredini i ovako zagrlio njih dvojicu, a iza se vidi masa ovih hođa sa onim kapama i to je ovako zanimljiva slika za proučavanje. I sada ja sam gledao prvo na hrvatskim novinama, pa su onda preneli naši, ali pazi, naslov je i pravoslavci i pravoslavni sveštenici u Srebrnici. I onda je ta slika. A nazovi pravoslavni sveštenici su znači članovi Dedejićeve sekte, nepriznate nigde. Ali sad je ta stvar taka, znaš, da ti i ja sad imamo para i možemo da odemo u Patrijaršiju i tamo da kupimo mantije crne. Možemo opet da odemo u prodavnicu crkvenu i da kupimo zlatne krstove i obučemo cipela, je li tako, crne, i možda šetamo gradom i da se slikamo sa narodom ako hoćemo. Možemo, ne moraš tići tamo, imaš ljudi koji to šiju, kakva Patrijaršija, pa nije Patrijaršija, prodavnica. Pa dobro, ali ako nećeš, ako nađeš jeftinije, u redu, znaš. Ne, ali, ne, ne, pa imaš ljudi koji to šiju, daš mere, odeš, to nikakav problem, ali, nije, možemo ali, što vidi. Ti kažeš, pa ali, ti imaš, pazi, on, nisu tamo, pa nije samo Dedejić, tu ti je i Hrvatska pravoslavna crkva, o kojoj malo ko želi da priča, ali ona je jednostavno neminovnost koja postoji. O njoj će se morati jednog dana razgovarati. Ja sam par godina pokušavao da nađem sagovornika iz SPC-a, međutim niko nije bilo spožen da priča na tu temu. A meni je jako zanimljivo zašto. Znaš, iako je to Bugarin, taj Aca Bugarin i tako dalje, mi je patrijarh, odnosno arhimandrit, arhijepiskop, pardon, ali jednostavno nema veze. Znaš, tako sprednja su ti bili Makedonci, viš kako se završi na kraju. Završi se. Ali opet ti kažem to, na primer, zanimljivo je što ti kažeš, oni praktično, sad vraćamo se, da ajde sad imam neku lepu priliku da ti sad pređem na temu litijuma, a zašto? Zato što, na primer, kada sada ti imaš sliku, eto da je ponovim, znači na slici su dva pravoslavna sveštenika sa krstovima, jel tako, zagrljeni sa fratrom, a okolo su hođe sa kapama. Nije pravoslavni sveštenici. Slušaj, kao ti ja sad se prozovemo pa kao pravoslavni sveštenici. Dobro. I ta slika se sad pojavi, na primjer, ajde u hrvatskim i u našim novinama. I sada ja sam razmišljao da nešto kažem u vezi ovog litijuma i ja mislim da, ajde kad pričamo o litijumu, stvarno da ne gubimo vreme da govorimo koliko je to štetno, jer je valjda to svima, svakom blago pametnijem čoveku jasno. Ja bih samo rekao da sam u svoje vreme, kad je taj litijum prvi put postao aktuelan, ja sam onda, da bi se malo, kako bi ti rekao, tu informisao, pogledao, znači to od Engleza preveden tekst koji je bio poduži, pazi, tekst na 30 strana, 30-ak strana, znači poduži izveštaj šta je, kako bi rekao, istorija Rio Tinta, da tako kažem, kao kompanije. Šta su oni uradili u zadnjih 30 godina i koje su posledice njihovog rudarenja.
I to je bio tekst, ozbiljan analitički tekst napisan od neke stručne institucije, gde su oni po državi, po svakoj državi objasnili ovi šta su radili, šta su kopali, koliko su para uzeli i koje su posledice ostavljene posle toga. To je jedan izveštaj ozbiljan, znači nije ga pisao Kurir ili Danas ili to, nego ozbiljan institut engleski. I ti sad kad pročitaš ti 30 strana, onda stvarno da posle toga, ti taj Rio Tinto dovedeš da ti kopa po Srbiji, to je znači jedno samoubistvo, apsolutno samoubistvo. I sad ne bi da pričamo o tome sad koliko se tu sumporno kiseline će da se sliva u Jadar, u Drinu, u Savu, u Dunav, razumeš, svaki dan i koje te posledice mogu da budu. Ali ja sad ti govorim nešto drugo, a povezujem sa ovim popovima. I sada, ajde da kažem, stavljamo malo zanimljivije da postavimo temu. Znači, ti sada imaš, evo ja sam, dok pričamo, ja sam danas malo pogledao novine, znači u politici imaš naš sad novi premijer, Ćelavi je izjavio, znači od danas, je Briga Vezda, ne idemo dalje, litijum je velika šansa koju ne smemo da propustimo. Znači, to je izjavio danas premijer, razumeš, i to sad se drnda svaki dan. E sada, mi sada ovde imamo dve grupe ljudi, znači da kažemo jedni grupe da ja i ti valjda spadamo, koji su protiv, da kažem, eksploatacije litijuma, i imaš ovu drugu ekipu koji su za to da se ovde kopa i da se rka i koka i da se litijum vadi. E sada, šta, da li može da se desi, sad ja postavljam jedno retoričko pitanje, da li može da se desi da pobede ovi litijumci, da ih nazovem tako, da oni pobede, da onda ovde litijum počne da se kopa i da počne da nam se truje država. Da li je to moguće? I onda bi ja tebi rekao, nažalost, jeste. Znaš šta, to ti opet i kažem kao i klađenje, da li će da bude sada prvak Evrope Španija ili Engleska, Španija ima znatno više šanse, ali ni Englezi ne mogu da ne trtnu neki gol pa da slučajno prođu. I ovde, ne znam koja je ovde šansa, ali nikako ne možeš da, nikako ne možeš da odbaciš mogućnost da ćemo mi, bez obzira na sve, da počnemo da se trujemo i da se uništavamo. E sada, ja sad postavljam pitanje i dajem odgovor, a kako i zašto bi moglo da dođe do toga? Tu imaš kombinaciju dve stvari koje zbog toga dolaze, to je vele izdaja ovih koji će za pare sve da izdaju, pa su spremni za pare i svoju rođenu zemlju da unište. Evo ovde ti to bi dao primer, na primer bilo je ovih 7-8 sudija koji su glasali za Rio Tinta praktično, i sad bilo je u novoj biografije tih i slike svih tih sudija, slike i biografije, svako je na neki način vezan za SNS. Ovaj preko tetke, ovaj direktno vezan, ovaj rodbinski, znači to je ekipa njihova. I koju ti imaš tipičnu situaciju? Ti imaš tipičnu situaciju da je neki tip tamo koji je sad sudija, a njegov sin mu je studira u Americi. I to košta. Međutim, on radi čovjek prekovremeno, jel tako? I onda može to da isfinansira sina. I sad je on ucenjen, ili će sin da se vrati ovde, jel para nema, ili ćeš ti da kažeš da je litijum zdrav, i onda će sin da završi fakultet. I ovaj veleizdajnik se odlučuje da zarad stipendija svog sina zagadi svoju zemlju. Mi takvih ljudi imamo koliko hoćeš. Koliko hoćeš, koji bi, što bi Turci rekli za Vajdu, spremni su da izdaju ne i oca i majku i brata i koga god hoćeš, ali i čak svoju zemlju da zatruju. Takih ljudi mi imamo. I to je jedan uslov da ovo prođe. Drugi uslov da prođe, što sam opet sad pred ovaj emisiju, da bude malo ozbiljniji, pročitao, a to je da je nama preko 50% stanovništva, sad upotrebljavam stručni izraz, funkcionalno nepismeno.
Znači, taj izraz funkcionalno nepismeno je ranije, pre 10, 15, 20 godina, kad su se računali nepismeni, onda se računalo onaj ko ne zna da čita i piše. Pošto je to znatno napredovalo i pošto od njih skoro ima nula u Evropi, onda se sad ta nepismenost prenela u stvari neobrazovanost, kako bi rekao, neinformisanost ili funkcionalna nepismenost. Mi inače u Srbiji trenutno imamo 3% potpuno nepismenih, oni koji ne znaju ni da čitaju ni da pišu, i po tome smo prvi u Evropi. Ali ovaj ima nepismenih, ovaj subsaharska oblast, Afrika i tako dalje, ali u Evropi smo najgori. Ajde 3% nepismenih i nije zabrinjavajuće, ali zabrinjavajuće, iako bi trebalo da bude. Protivnet njih stavili u vlast. Dobro, i sad pazi, ali šta je zabrinjavajuće? Da ovih funkcionalno nepismenih ima preko 50%. I sada šta, ja nisam čak znao, pročitao sam tekst, možda ti znaš, što je zanimljivo, ja nisam znao da mi u Srbiji imamo neke trogodišnje srednje škole. Jesi ti znao za to? No, naravno, da. E, pazi, procenat... To ti je nekad je bilo, ono klasifikacija, imao si NKV, KV, VKV, to ti je KV, to su ono... E, pazi sad, ovi koji završe tu trogodišnju srednju školu, funkcionalno nepismenih je tu od 71 do 95%. Znači, te škole proizvode debile, pazi. Debile što se tiče informisanosti. Debile. I onda tu je neki stručnjak, ja to pročito taj tekst da se pripremim za ovo, jer mislim da je to bitno. I ovaj tip sada koji piše taj tekst objašnjava, stručno objašnjava, ti funkcionalno nepismeni, ko su oni, gde je otprilike njihovo znanje. I onda on objašnjava da ti ljudi, kad na primjer čitaju neke tekstove u novinama, prvo ne mogu da čitaju tekst o nečemu što je njima nepoznato, na primjer. Znači oni mogu da čitaju samo nešto gde znaju već situaciju. Onda moram da im se to objasni vrlo jednostavno, prosto, u nekim prosto proširenim rečenicama, da bi to saznali. I treće, oni nemaju, pazi, oni nemaju uopšte mogućnost nekog kritičkog razmišljanja. Nemaju to. Oni znači to pročitaju, što im je prosto objašnjeno, i upijaju ko sunđer. I onda iz ovog opisa tačno vidiš sada da su to oni koji gledaju Happy i Pink i oni koji čitaju Kurir i Informer i Alo. I ovi su se čak svi ti, sad ti se pitaš zašto Alo piše take tekstove, ili zašto čak sad, što je najgore, Politika, koja to nikad nije radila, piše te tekstove takve, zato što oni imaju ciljnu grupu, a to su ovi funkcionalno nepismeni. I onda, po meni, ta kombinacija, znači ovih vele izdajnika koji će zbog 20 srebrnjaka da uništi svoju državu, takih ima koliko hoćeš, pazi, koliko hoćeš, i s druge strane imaš funkcionalno nepismeni narod koji to može uz žešću propagandu da prihvati. I kad spojiš jedno i drugo, onda dobiješ to da će ovde litijum možda i da se kopa. I s druge strane, opet da ti dodam tu još jednu misao, pa ti me sada opovrgni, ja sam jedan od ljudi, imam pravo na to svoje razmišljanje, koje smatra da je demokratija, koja je sada u ovom savremenom svetu postoji, da je jedna teška prevara. Teška prevara demokratije je jedan sistem koji ne može da radi, ili je u stvari prevara, ko što rekao. Jer ti vidiš, ta demokratija, ako je ona stvorena, kako nas uče u Atini, tamo u Grčkoj, negde pre nove ere, kada je ona stvarana, imaj ti na umu sad, a kao Grčk, ne znam, Atina imala demokratiju, pa su se oni skupljali na trgovima ili u nekim senatima, pa su onda oni demokratski odlučivali sada koliko će da daju para za vojsku, a koliko za izgradnju hramova, a koliko će da ne znam, kopaju kanale i tako dalje. Ali sad pazi, imaj na umu, na toj demokratiji koja inače i nije zaživala, prvo, pravo glasa nisu imali robovi, kojih je bilo tamo 70%. Drugo, pravo glasa nisu imali žene, što ih je opet valjda pola bilo. Onda treće, nisu imali pravo glasa, ajde da ih nazovemo sad,
emigranti, oni koji su došli tu sa neke druge strane. Znači, saberi, oduzmi, njima je ta demokratija bila sužena na jedno 20% neke elite koja je nešto odlučivala, što nekog smisla ima. E sad ti ovde imaš kod nas da će to, da ako mi sad pravimo referendum, na primjer, čak je vrhovni komandant i predlago to da se pravi sad referendum da li smo mi za litijum ili nismo. I sad na tom referendumu glas koji odlučuje kao i svi ostali ima penzioner od 70 godina koji sedi kući i gleda Pink i Happy i koji teško može da sriče kad treba da pročita neki tekst u novinama, ali onako ga nikad i ne čita. I taj ima pravo glas. A takvih ima toliko mnogo da mogu da obrnu situaciju. Eto, to ti je moja analiza situacije sa litijumom i to znači po meni, nažalost, pazi, nažalost, može da nam se desi da to počne i da se kopa. Znaš šta, ja bi samo, dobro ti analizi, ja bi samo jedan dodatak. Prvo, mislim, broj godina provedenih u školi ne znači da li si pismen ili nisi. Znači mnoge druge stvari, to, znaš, zato imaš te nepismene, to ti je takozvano dualno obrazovanje, kada on tebe samo gura da radiš to i ničim ti drugim ne zanima. Vidi, ti se sećaš bolje od mene, ja se sećam recimo ljudi koji su pre rata završili one gimnazije, oni su bili izuzetno, znači gimnaziju bez fakulteta, oni su bili izuzetno obrazovani ljudi koji su govorili po recimo jedan odlično, drugi jako dobro strani jezik, pisali, čitali na latinskom. Znači, to je, oni su bili ozbiljan, da tako kažem, te neki srednji, i njihovo znanje se lagano moglo da se poredi sa znanjem nekog svršenog studenta socijalističkog fakulteta. Kako je vreme odmicalo, jednostavno, to mi smo sve više i više otpadali od toga. I problem je obrazovanju, znaš, nisu te trogodišnje škole loše, znaš, isto ti može da naučiš jedna godina, ti ako si, da si 12 ili 11 godina u školi, baš te ne pravi neku veću razliku, da se ne lažem. Ali problem je samo u programu i jednostavno u želji, volje da ti nekog naučiš ili ne naučiš. Ako ti je sada smanjeno šta treba deci da čitaju, znači lektiru koju su mi rutinski čitali, niko te nije pitao da li hoćeš ili nećeš, moraš. I vremeno se ti nauči da držiš tu knjigu u ruci, pa ti nije ta knjiga toliko strana kao danas. A danas oni, nekad su mi učili, sećaš se cijele pesmice, niko ti ne nauči pola, nauči se strofu. Danas deca uče strofu iz jedne pesme, ono što su mi morali da učimo na pamet, on nauči i strofu koju on izabere. Mislim, to je problem u obrazovanju, nije problem u tim trogodišnjim školama, i da se mi nalažemo vidi, pa ja verujem da je 80% svršenih studenta danas, što Beogradskog univerziteta, što ovih privatnih funkcionalne pisme. Mislim, to potpisuje. To mogu da se kladim sa velikim, velikim procentom, jer gledam, upoznajem te ljude, vidim da oni blage veze sa životom. Što je sramotno. Samo ti kažem jedan podatak, pa ti to vidi. Znači, sad, pred ovu naš program, ja sam pročitao jedan taj tekst iz koga sam sad izvukao i ove podatke o nepismenima. I što je najzanimljivije, pazi, znači, nama broj nepismenih uglavnom stagnira u zadnjih, na primjer, oni na svaki 5 godina to gledaju, a što je najzanimljivije, čudi me da se predsjednik time ne hvali. Mi imamo u zadnjih 10 godina najveći porast visokoobrazovanih. Najveći porast visokoobrazovanih u Evropi i u svetu, jer je procenat bio 16%, sad je 24%. Pazi, znači, to ti je skoro za 50%, pazi, u procentima mi imamo sada više. Zašto? Zato što svako drugo selo ima fakultet. Jeste to, ali vidiš šta je poenta. Ne znam da li znaš, recimo, ja znam drugari kojima je to trebalo, odnosno poznanici, da budem precizniji, kojima je to trebalo. Mnogo je teže nabaviti diplomu srednje škole nego fakulteta. To je neverovatno. Nisam znao taj fenomen. Neverovatno li istinito? Pazi, jako je teško, znaš, nekad je bilo obrnuto. Nekad je bilo lakše srednju školu. E sad, vidi, i onda sad ti pođi ovako. Evo, ja znam neke političare, ali nećemo da ih spominjemo. Ljudi koji nisu imali srednju školu. Pa su onda, kad su postali na nekim funkcijama, završavali, nije to srednje škole, išli subotom malo, polagali ispite, i onda prešli na fakultete. I za godinu dana završi, godinu i pol dana završi fakultet, pravo, menadžment, nebitno. I sad ti gledaj ovako. Diploma srednje škole ti je između 800 i 1200 evra.
Diploma fakulteta ti od 1500 pa naviše. Čekaj, kad daješ pare, pa što ti ako daješ već 1200, dodaš još 300, kupi lepo fakultet kod čovjek, šta ti samo srednja škola i dođeš kući sa diplomom i ti si neki da ti to potvrdim na jedan način, znači ajde da ne govorim malo o privatnoj situaciji, ali zbog ovoga. Znači ja imam sina koji je jako loš đak u Švajcarskoj, jako loš, i tamo padao je jednu godinu, jedva evo ove godine u ne znam kojoj 21. godini završi srednju školu, jedva. I onda sam ja nekom svom prijatelju iskomentarisao je, hvala Bogu da je završio tu srednju školu, da sad mogu da mu kupim diplomu, misli, znači, što ti kažeš, znači, tu je u stvari teže završiti srednju školu. Veći problem je stela srednje škole nego fakulteta, upravo zašto si ti rekao, fakulteta ima koliko hoćeš, više škola, fakulteta, sve ostalo, pa to je strašno. Naša, sve je dovedeno na nivu Mickey Mouse, pazi, osim ja verujem da možda ona najveća petorka, ne znam, Bogoslovija, ETF, medicina, stomatologija, da su još uvek, ali koliko moje neka saznanja, mislim da i oni polako to gradivo se bijaju, jednostavno sve manje i manje, kriterijum se smanjuje. Možda ETF još uvek drži, jer oni se najbolje prodaju u svetu, ali ovo ostalo čini mi se da je sve slabije i slabije. Znači, ja bi sada da završim ovaj deo razgovora o tom obrazovanju, a u stvari o tome zašto litio možda prođe, zato što smo postali država. Pazi, u svoje vreme, ne, samo prvo da kažem ovo, kad je bilo, možda imaju već 7-8 godina, kad je bila ona čuvena intervju sa Mimi Oro, pazi, Mimi Oro, koji znaš na koju mislim. Ja tako ne bi znao. E, i ona je, ako se sećaš, pazi, ona je tad rekla da ona studira neku višu školu za management, znači završila je srednju školu, i onda je bio kratak test informisanosti, ona nije znala koliko je 10% od 200, na primer, to uopšte nije znala, ali ostala poznat po tome koja je najveća ptica na svetu, Oro. I tako dobi taj nadimak. E sada, znači, možemo mi da se smejemo jako na tu budalaštinu, ali je vrlo zanimljivo da ona nije jedina i usamljena da misli da je Oro najveća ptica, da je najveći sisar konj, ili koja ne zna koliko je, ako je koštalo nešto 100 dinara, pojeftinilo za 20%, ona to ne može da izračuna nikako. Ali gledaj ti ovo sad, izvini, ovo mi je zanimljivo da ti kažem. Znači, kad sam ja postao građanin Australije pre 30 godina, tad su bili, kako bi ti rekao, kriterijumi niži, pa sam mogao i da prođem. Znači, hoćeš da budeš, uslov je bio da imaš 2 godine da živiš u Australiji sa vizom, i onda se priveš da budeš, da dobiješ to državljanstvo, staviš ruku na Bibliju, zakoneš se kraljici na poslušnost i postao si državljanin. Međutim, kasnije, pazi, opozicija ili vlast i tako, bilo je neka frka, i oni odluče, jer su sad masovno dolazili, naročito ovi Vijetnamci i Kinezi, počeli su masovno da dolaze, da postaju državljani, i onda Australija napravi da sada, da bi postao državljanin, ima još jedan uslov, i to sad postoje u Australiji dok mi pričamo, a to je da položiš ispit opšte kako poznavanja države Australije. Pazi, ispit. I sad uzmimo na primer sad našu situaciju, mi imamo ove vozače autobusa iz Šri Lanke, i on sad za godinu dana, dve, odluči da ovde ostane da živi, bolje mu nego u onoj divljini njegovoj, vozi autobus i da zasnuje porodicu i tako dalje, i da postane državljanin Srbije. I sada mi bi trebali da se ugledamo na moju zemlju Australiju i da kažem, možeš, zašto, ajde, tu si, živi, jebi ga, budi državljanin, ali moraš da test imaš, i oni im čak daju tamo, na primjer, kako bi ti rekao, 300 pitanja, od tih 300 pitanja do 30. I šta je najzanimljivije? Tamo su ti pitanja, na primjer, ko je najpoznatiji, ona imaš onu tri mogućnosti za odgovor, na primjer, i onda jedno je, na primjer, pitanje, uzmiš ti sad, prvo je pitanje, na primjer, ne znam kad je, koji je praznik u Australiji, državni praznik, pa on ti navede 3 komada, pa ti sad izaberi koje je najznačajniji. Pa onda, na primjer, imaš pitanje, ko je najpoznatiji australijski golfer?
golfer je. Imaš tamo tri komada, pa ti sada izberi, izaberi koji je golfer. To bi, na primjer, bilo kao kod nas, da ti sada ovom iz Šri Lanke staviš pitanje, na primjer, jednom fudbaler Dragan Džajić igrao je u Zvezda Partizan OFKA Beograd. I sad onaj Indijanac, pazi ti, ako ga primaš ovdje u državu i došao je ovdje, pa ipak treba da zna da je Džaja igrao, ako ćemo tačno. Ili mu napišeš, Njegoš je napisao Seobe, Rat i mir ili Gorski vijenac. I tako mu staviš neka pitanja da proveriš da nešto zna. Ja se plašim, kad bi takav test krenuo među našim državljanima, Boga mi bi nam otpalo jedno 70%. E, ja sam, evo sad, ajde time, sad, ja sam teo da završim ovaj moj deo, ovo što ti kažeš, da bi taj test, da bi ovdje naši ovi srednjoškolci popadali na najobičnije stvari. I onda sam ja posle malo gledao ta pitanja, sasvim je to korektno, iako ja od onih ne bi znao pola da odgovorim. Baš sam se sjetio, na primjer, najpoznatiji na primjer, golfer Australije se zove Greg Norman. I njega sam znao zato što se pojavljaju ovim novinama, daje nekad izjave i on je bio, na primjer, i ti u golfu imaju kao u tenisu ovaj Grand Slam. Samo što su Grand Slam, ja tam, ne znam, Engleska, tamo Amerika, ne znam koje su države, imaš četiri ta Grand Slam turnira i ovaj je osvojio Grand Slam u Engleskoj. To mu je najveći uspjeh, znači bio pobednik tog turnira. I sada opet treba da znaš, ako živiš u toj državi. Onda su imali tu, čak je bilo desetak pitanja iz sporta, zato što je Australija zemlja jako, jako opterećena sportom, razumeš? I onda su oni najosnovnije ova pitanja koje najpoznatije imaju, ja sam ih čak zaboravio, imaju neko legendu tamo u Australiji mog zemljaka, je li tako, koji osvojio, ja mislim, 10-15 zlatnih medalja na uplivanju, na jedno 3-4 olimpijade. Isto, ako ćeš da budeš državljanin te zemlje, pa ajde čoveče, moraš da znaš nešto i koliko ima stanovnika i koji je najveći grad i tako dalje. I što ti kažeš, evo, sve sam to rekao da ti kažem da, nažalost, Ja sam uveren, pazi, to znam, nije sad da ja razmišljam kako je, nego razgovarao sam sa ljubindima, sa ovim mlađim, ja sam ubeđen da bi jedan, i to ajde da uzmemo ovo, ti ja bi mogli da napravimo taj test i da ne preterujemo, baš, da sad da ga pitaš neka teška pitanja, na primjer, znam ko je došao posle Miloša Obrenovića na vlast, to je već jako teško, razumeš, ali možeš nešto lakše, na primjer, ko je bio vođa prvog srpskog ustanka, a ipak ajde uzmeš taj termin koji je netačan, pa onda staviš, na primjer, da je bio knez Lazar ili druga mogućnost Karađorđe ili treća mogućnost, na primjer, Draža Mihajlović. I pazi, ja ti tu garantujem da bi dobar njih, cara Lazu, to zaokružio ladno. Vidi, eto ja dajde uvijek spominjem to. Sjećam se 80. ono kad je počelo to nacionalno buđenje, sedmiju u školi na času neko zezanje je bilo oko toga, Srbija, ne znam, ustanak prvi, drugi. Mi krenemo s anketom koje godine je bio drugi srpski ustanak, odnosno Miloševa buna. Mogu ti reći da je broj tačnih odgovora bio negde možda 20%. E sad pazi, to je 87. 8. godina kad je ta škola bila još uvijek relativno dobra. Znaš. Pa ti sad vidi sada koji bi procenat bio. Ja ti tvrdim da bi, kažem, veliki, veliki deo, ja sam dosta klinaca slušao koji pričaju upravo o tome, ne znam, da je 1889. bio boj na Kosovu i tako dalje. Znači, ja sam padao u smeh kad sam slušao. Tako sednem s nekim klinicima, ja ih malo ispitujem, jer mi je to zabavno da vidim u stvari koliko znaju, koliko ne znaju. I šokiran sam zapravo koliko ne znaju. To je nešto... Pa, izvini, ali na primjer, ja sam Protić, ST Protić, imao 2-3 intervjua gde se malo i ponavljao, valjda i on ko Biden malo došao u godine, i on je tako isto pogođen ovom istom što mi pričamo, kako nam je u ovim vremenima vunenim između ostalog strašno palo i to informisanje i kultura, i on je baš tad rekao, pa ja se stvarno zamislim, ne bi ni ja to znao, kaže, ajde, kaže, idite sad u jedno odeljenje srednje škole pa pitajte da li neko zna ko je napisao Plavu grobnicu i da izrecituje jedan stih iz Plave grobnice. To je Galija Cerski u crno zavite trube, ali to misliš? Jeste.
E pa sada, i sad kako ovo, ne bi znao čovječ, šta je to? Pa dobro, nekako ne bi znao, ali idi sad u ti ovu srednju školu od 3 godine i uđi na odeljenje i pitaj, ajde, ko je napisao ovaj plavu grobnicu i da li može, i da li može jedan stih iz te, ovaj, dva reda iz te plave grobnice, ovaj, stojite Galije Carske, da izrecituje. To ne bi znao niko, pazi, niko. Onda kad bi pitao kad je bio, ovaj, što ti kažeš, kad je u Takovu podignut ustanu, koje godine, tu bi, bato moj, 1 u 10 znao, znači, ali kad bi došlo do toga ko će da bude, ko je zadnji izbačen iz zadruge, tu bi bar pola njih znalo da je ta izbačena iz zadruge sad zadnji put i tu tako dalje. Tu bi procenat bio, da, ne pola, tu bi procenat bio značajno veći. Vidi, kad si ali to sve već ovo, pomenuo. Pazi, celu ovu priču sad pričamo, izvini da se vratimo na koren ove priče, a koren ove priče je da ja nažalost mislim da je scenarij kopanja litijuma moguć zbog ovih o kojima pričamo. A šta? Ja tu vidim još nešto, evo, dodaću ti jednu priču, pa bi volio da čujem tvoj komentar. A to je se trenutno, osnovno sukob, ja sam gledao ništa, to nije protesti nekakvi u Novom Sadu što su bili. I šta je tu zanimljivo? Realno, znači realno, kada gledamo ko je bio s koje strane, imali smo... Izvini, misliš na ove kao nacionaliste, fašiste ili tako? Ne, sluši sad. Imamo, znači, realno kažu, ne znam, fašisti protiv antifašiste. Međutim, surova realnost je bila da su tu bili s jedne strane nacisti, koji se zovu antifašistima, a ovi klinci su bili fašisti. Znači, za one koji poznaju situaciju, situacija je upravo što sam rekao. Imali smo konfrontaciju nacista i fašista, što je možda, kako da kažem, onako u istoriji ne tako često zabeleženo kao pojava. Šta je bilo na jednoj, šta je bilo na drugoj strani. Znači, imamo ove klinice, zovu se, ja mislim, Srpski Sokol ili tako nekako, to je, oni nisu registrovani, ali to je, postoje već razne organizacije s takvim imenom, to je oni koji obnavljaju Sokolski pokret koji je nekada bio u svim slovenskim zemljama popularan i tako dalje, ali oni su klinici koji su malo izavedeni, napoljeni i naravno instruisani od, ne znam, par nekih likova, sad da ne kažemo, u službi, i da izađu tamo da viču ono što je dobro, to je što su, znači, veličanje generala Mladića i tako dalje, jedna sasvim korektna priča po meni. Klinci treba da se bave time, naravno oni nacistički pozdravi im ne trebaju, ili fašistički kako više voliš, ili kako ih neko zove pozdrav suncu, to ne treba, to je meni malo nejasno i to ne ide, kako da kažem, ne ide jednostavno u Srbe. Ni uz našu ideologiju, niti uz našu, kako da kaže, naše shvatanje sveta. Taj, to što oni sada baštine neke fašističke pokrete ili uče ih da u nekim fašističkim ili protonacističkim pokretima, to je upravo spada ovaj deo ovoga što smo pričali na obrazovanosti. Znači, ja sam sreo izrazite nacionaliste Srbe koji nose SS oznake. I čak su i tetovirani, imaju ljudi koji imaju one dve rune, one dve SS munje, ja kažem, znaš, ono, baš ozbiljni Srbi, nacionalisti, da tako kažem. Ja kažem, reko, čekaj, nešto sam ja propustio, jesi ti svestan koliko je Srba poginulo od tog znaka? Kako može biti srpski nacionalista i nositi nacističke oznake? To mi malo mi je to, znaš. A opet, sa druge strane, nisu ono klasični nacisti koji bi ubijali, ali tako, Jevreje, ne znam, Slovene i ovo. Mislim, jedno potpuno ludilo, razumeš? Znači, imamo te klinice koje nisu nosili do duše te oznake, ono što su ti klinice radili, ono tamo što sam vidio, meni je to sasvim ok, treba, ne treba ćutati zbog ove sramotne rezolucije u Ujedinjenim nacijama, a sa druge strane imamo ekipu koja se zove antifašisti Novog Sada. Antifašiste Novog Sada je osnovalo ni manje više nego onaj Liga socijaldemokrata, koja je, znači, klasična nacistička stranka koja ima tu neku supremaciju, nema rasnu koju su imali nacisti, ali ima teritorijalnu supremaciju odnosu na druge i tako dalje. Znači, s jedne strane, sa druge strane, poznati su po tome, poslednja velika akcija je bila kada su išli na onom spomeniku žrtvama novosadske racije,
ljudi su zapalili sveće, došli su zapalili sveće, oni su došli te sveće i slikali, hvalili se s time, te sveće su pogasili, bišutirali i tako dalje. Što je, ja ne znam, mislim, ovo što je po meni jedan zaista varvarski čin i možda i možda s nekim da se ne slažeš koji pali sveće, ali mislim šta, sveće je sveće, zna se kome su ona pali, zna se zašto su upaljene, pa sad da si ih pali u levom ili desnom rukom, ako si upali u žrtvama, znači tih 13-14 hiljada ljudi što je pobijeno u ovaj, tih nekoliko dana, mislim, stvarno nema smisla, ali eto, znači, je sad, šta je meni zanimljivo? Jako mi je zanimljivo upravo to da gledam te medije, s jedne strane oni viču, znači, zaluđivanje narode priča o tome da su ovi klinci nešto loše, su kao fašisti, a ovi su super latentni nacisti, znači prikriveni koji se vode kao antifašisti, a u stvari su supremacionisti. Ove, to je nešto što jednostavno nama je strano, ali nam se sve više ubacuje, to sad gledamo i u Beogradu, po beogradskim ulicama te naciste koji divljaju, razumeš, pod parolama nekakvih udruženja, društava, boraca za pravdu, ono što si rekao, što je Platon ove, rekao, ove, ja vidiš ova tri čobanina, ali tako naglasići meni Sokrata, i odlično si rekao upravo to, da, ali ljudi ne znaju, ta takozvana demokratska Grčka je, pravo glasa su imali samo slobodni građani. A to je isto što imamo i danas. Po istorijskim podacima nikad više na planeti nije bilo robstva nego danas. Čak i u robovlasničkom društvu nije bilo toliko robova koliko ima danas. Na kraju krajeva mi živimo na porobljenoj državi i mi smo jedna vrsta ekonomskih robova i to je strašno. I onda kada ti, da bi lakše manipulisao tom stokom ili robovima, kako hoćeš da ih zoveš, ti im upravo guraš takve nekakve priče nacizma, fašizma, ne znam, demokratije, liberalizma i tako dalje. Mislim, šta je, slušam često ove priče o tome, ne znam, Trump i Biden, evo sad ovo, Trump je desnica, a Biden je šta, levica? Tam Biden koji je išao, prizivao bombardovanje, uništavanje, kompletno uništavanje Srbije, šta je on? Otkad je to levica? Znaš, jednostavno, ovo je sve otišlo, kako da kažem, sve ovo izokrenuto, otišlo je ono što kažu s Bogom pameti, daleko od razuma, daleko od svega, ali jednostavno oni računaju sa time da je narod neobrazovan, neće razmišljati, narod se peca na ono smrt, fašizmu, sloboda narodu, iako smo se mi borili protiv nacista, nismo borili protiv fašista. Jer fašizam sam po sebi nije toliko, kako da kažem, negativna pojava, nacizam jeste, naravno. Ovaj, sa druge strane potpuno. Ovde, koliko ja znam, bio sam u tom selu jednom, ali sličnih sela ima po celoj Vojvodini i po Srbiji. I uzmimo, na primjer, u tvom selu, što nije nemoguće, da lokalna vlast, koja je naravno ovaj narodna, odluči da napravi nešto novo i da poseče svo drveće u parku i da betonira park da to lepše izgleda. I uzmimo da se sada ti i ja kao dva lokalna tu seljaka ovaj smatramo da to ne treba i onda zovemo još dvojicu seljaka okolnih naših i kaže slušaj, ajde da se dogovorimo, dajte svi po 2000 dinara, nas 10, 5 i da kupimo za 10.000 ovaj čaršav, onaj metar širok i 5 metara dugačak i da napišemo ne damo naše drveće. I ovaj i da to okačimo tamo ispred zgrade opštine. E, i onda se mi skupimo jedno veče kod nekog u garaži, uzmemo veliki sto, dva stola spojimo, kupimo farbu crnu i četku i sad napišemo tu parolu, razumeš, ne damo drveće i dogovorimo se da odemo sutra kad svane da to okačimo ispred zgrade opštine i odemo kući da spavamo, je li tako? E sad reci ti meni, ovaj, Nenade, u tvom selu, na primjer, skupili smo se nas, uzmimo 10. Koja je šansa da pre jutra služba ne sazna da mi idemo da kačimo tu parolu? Mala. Mala. Ne zato što je moje selo, nego zato što... Ne, ja kažem, za bilo koje selo, takih sela koliko imaš, slično su mi nekako meni, bar ta sela u Vojvodini, svako ima ovaj dosta kuća i svako ima i neki parkić, na primjer, u sredini, i to nije nemoguća ovaj scenariju koji sam ja smislio. Znači, ovi će da znaju 100%, zato što je njima jedini zadatak koji oni rade, da kontrolišu narod, da vide šta se priča i da sve bude pod njihovom kontrolom. I zato sam ja
ko što si ti meni ovo rekao, ja sam 100% siguran, ne 90%, nego 100% siguran da ove jedna i druga grupa imaju iste one koji paze na njih. I da su ti znali da će ovi i jedni i drugi da se pojave i da su ih oni pustili i možda čak i pomogli im, doneli im uniforme ili im rekli šta da rade, i oni su napravili taj performans, što bi se reklo, tu pozorišnu predstavu. I onda, pazi, znači ne treba ti tu mnogo, jer bi ga nađeš ovih 20 ovamo, 20 onamo, i ti praviš pozorišnu predstavu. I sada, opet ti kažem kako to, ko čemu baba u ušticima, ja o tom mediji. I ti sada odeš na hrvatski najpopularniji list, Jutarnji, i vidiš treću vest, sukob u Novom Sadu. I slike sve. I oni sada naravno prave verziju koja njima odgovara. Na osnovu toga oni mogu da naprave priču koju hoćeš. I a sve je krenulo da je organizovano ovde. Ti ne možeš mene nikako da ubediš da tu ima 1% spontanosti u toj celom tom performansu. Ako ti veruješ u tu spontanost, u redu. Ne, ne, apsolutno se slažem, znaš, nego problem jeste, ja sam ti samo istakao kao nastavak koje priče o neobrazovanju ili obrazovanju, upravo to da ti lako manipulišeš ljudima, znaš, i ti ćeš lako da prodaš priču, lako medijski možeš da prodaš priču o tome da su, jer ovi klinci su, koliko sam ja shvatio, izašao kao neka vrsta odgovora tog istog dana, je bio skup Žena u crnom, koji su jedan isto par excellence nacistički pokret. A te su oni bili isto tamo? U Beogradu, ne, pa oni su bili u Beogradu. E, slušaj, Nenade, vrućina je meni teško više i da pričam, kod tebe je malo hladnije, 44, ovde 46, ja bi kao u dobrim svim emisijama da, ajde, završim ovaj razgovor, ja bi ti rekao, ajde, da li imaš neki komentar, jednu, ajde, veselu vez, da kažem neku veselu. E, ne nego što je kaže, samo ti kažem, stigla mi je poruka iz Subotice od ovih drugara koji prate ovo što sam slao sliku. U Subotici je 38,5 stepeni u ovom trenutku, ajmo u Suboticu, tamo izgleda najhladnije. Pa dobro, znaš, ali dok dođeš možda umreš, nego slušaj me ovde. Ne znam da li si ti, ja sam ranije pratio neke tračarske vesti i ranije se dešavalo da imaš ove naše bogate, ranije su bili Cigani, a sad Romi, koji su živeli negde tamo obično u Austriji ili u Francuskoj, pa oni što su žešće bogati bili, znači da su imali neke muljačine, onda oni prave svadbe. I onda, sećam se, na primjer, imaš izveštaj Šaban Šaulić, na primjer, naravno, Lepa Lukić, ne znam ko, Brena, oni se zovu na te svadbe, ovi prave svadbu, onako, ja sam bio, pazi, ja sam kao mlad slikao te svadbe sa videokamerom, zvali su me Seljaci slikar, tad je bila ona VHS, ubaciš kasetu i slikaš. Ja se sećam kad su Romi koji rade u Austriji pravili svadbu negde u okolini Požarevca, da je mlada, koja ima inače 15 godina, cigančica, Romkinja, ona je za vreme te svadbe promenila tri venčanice, sve tri bile iz najskupljih austrijskih butika. Jedna venčanica je bila ona u početku, pa onda druga bila kasnije. Čak se ja sećam da smo trebali da idemo negde u crkvu, nije uopšte ni moglo, jer mala bila premlada, pa su onda meni uvalili da nosim žipone za mladinu drugu venčanicu. To su oni krugovi, znaš, to prave haljinu da bude široka. I sada, kažem ti, znači, ovi naši Romi imali su taj običaj. E, sada ne znam da li si našao vest, danas možda je nađeš u ovim svim novinama, da u Indiji, znači odakle su i poreklo imaju ovi naši Romi, da je napravljena najveća svadba u istoriji planete, najverovatnije, da je najbogatiji Indus ženi najmlađeg sina i troškovi svadbe su pola milijarde evra, pola milijarde dolara, ajde, to je 500 miliona. Pola milijarde je bila su troškovi, a između ostalog oni su srećni otac i ponosni je zvao i najveće zvezde tamo iz Amerike, ja ne znam, pevače neke, onaj Karštandan Kim, kako se zove, i ostalu ekipu, da to proslavi. Pola milijarde evra. I znači, ova vest, koliko god je ovako malo i smešna, a možda i nije,
meni govori opet nešto drugo što čitam u novinama, a to je da se u ovim našim vremenima, u životima, ako to doživimo, evidentno pravi da sada Evropa ekonomski, kad gledaš makroekonomski, Evropa stagnira ili ide unazad. Pazi. I ti kad gledaš u Evropi, ja sam bio tamo jebavo ale po Evropi, ako sretneš ove moje godište, na primjer ja imam 67-8, kad sretnem moje vršnjake iz Holandije, iz Italije, iz Nemačke, pazi, iz Nemačke, iz Australije, svako će da ti kaže moje godište da se živelo bolje pre 20 godina nego sad. Svako će da ti kaže da je bolje bilo, da je bilo više love, da je bilo manje stresa, da se zdravije hranilo i tako dalje, da je manje bilo i lopova i kriminalaca i mafije i emigranata i tako dalje. Znači bolji je život bio pre 20 godina. I ta tendencija da ljudi na zapadu, u Americi isto, žive lošije i lošije, trenutno je takva. A s druge strane imaš tu sada neverovatnu stvar, evo baš ova pomenuta Indija, da ima ubedljivo najveći u svetu sada ovaj rast BDP-a. I onda je zaključak koji ovi pametni ljudi od mene prave, da ćemo da imamo to da mi živimo bednije, a ovi na istoku bolje i bolje. Bolje i bolje. I možda je, pazi, to dokaz ovaj Maharadža sa svojim pola milijarde evra čovek skrko na svadbu. Pazi, pola milijarde evra, ja ne znam, valjda ovi naši slušalci mogu da zamisle kolika je to lova. Pazi, to je lova neverovatna. Pazi, neverovatna. Ti računaš da, na primer, za tebe i mene, da nama sad neko da milion evra, na primer, milion evra da nam da, onda bi mogao sa tim milion evra ladno da živiš do kraja svog života i da deci nešto ostaviš i da čak onako živiš onako blago, luksuzno do kraja života sa decom za milion evra. A ova je 500 puta veću tu cenu skrljao za jednu svadbu. Jesi ti pratio te događaje? Pa znaš šta, vidi da ti kažem... Pa dobro, jesi saznao ili ti si to znao pre nego što sam sad ja rekao ili nisi vest tu primetio? Ne znam, ja pravo ti kažem, ja slabo pratim svetske trendove vezano za svadbe i tako dalje. Mazi, pa pazi, to je čak u politici objavljeno, to je velika vest, pazi, iako je trač vest, ali pazi, da neko skrlja toliko pare, to je, pazi, najverovatnije najveća svadba u novijoj svetskoj istoriji, možda ranije su neki faraoni ili pravili, ili kad se Džingis Khan po stoti put ženio, ali ovo je u novijoj svetskoj istoriji rekord. Pa vidi da ti kažem, evo ja sad upravo hoću da ti pustim muziku, ali znam da ne smijem da prosetim se u posljednjoj sekundi da, da zbog raznoraznih, kako se zove, YouTube zabrana, ne bi smeli da... A što si teo da pustiš, koju muziku? Pa znaš šta, apropo toga da jednostavno je došlo do povećanja bogatstva u Indiji, u Aziji, kako ti kažeš, postoji jedna legenda koja kaže otprilike ovako, a to je da kada cigani zavladaju svetom, doći do propasti sveta. Teo sam ti pustim muziku iz filma, bit će skoro propast sveta, jer ako su sada cigani postali najbogatiji i ako će oni da vladaju svetom, meni su, inače, tu su mi priču ispričali i ovi cigani, ili kako ti kažeš Romi, što je Brana Crčević u jednoj pesmi jako lepo je napisao, nekada sam bio cigana, danas sam Rom, velika je promjena u životu mom. Tako da ne znam šta da ti kažem, u svakom slučaju plašim se da je to jedan od pokazatelja da nam neće, da nam nešto dobro nam se ne sprema. Čim cigani vladaju svetom i najbogatiji su na svetu, znači da nam se brzo, brzo sprema kraj. Pa ja bih sad na kraju rekao za pokojnog našeg pesnika, je li Antić se prezivao, što je bio i Bojem? Mika Antić, tako je. Mika Antić je. I Mika Antić je napisao i onu zbirku pesama Garavi sokak,
jer se on dosta družio sa ranije ciganima, a sada Romima. I onda je u jednoj emisiji on napravio, ispričao jednu anegdotu, da je on bio sa tim ciganima i jedan kaže, Niko, kaže, ti nisi ciganin, ali imaš crnu dušu. Tako da, tako da ja mislim da nije pitanje ta, da ćemo mi da propadnemo, izgleda kao svet jednog dana, kao što se u Srbiji dešava, ne kad dođu cigani na vlast, nego kad dođu oni na vlast koji su crni u duši, a ovde su već stigli.